neće mi se ne mre. Ali kad se mora, sad ću da je dao dokam sina da dođe, da me povede na napot. Majka moja, ona me tamo omesila pogaču. Samo sad je trebalo malo više da pozove da dođe bar pola sela. Čekaj da nametimo na svijet. Ispravi gore. Za privređivanje nisam više. Tako je buđuje kad ti život odjedan put otide u prazno zbog taj prokleti lapot. Pa kako mi se žališ, noge ti se smrznule pa turavili pogaču ovde, hajde, hajde. To rije mu dete tu. Zapne u goru. Pa kuj zasadi ovo, jel deda, jel ti? Pa deda je. Ko bi? Udari u granju. Jel me to grana spasila? One, ovdje na Livadovu pre ništa ne pali da snimimo to lepo širina. Može, ovako malo se da se vidi šuma. Ovako da malo sam tako, jel deda? Mislim ovako malo da se pogrbim. Pogača će bude na glavu. Ja ću da kao da padnem. Ovaj dole na kolena i vi ćete onda da pritrčite, da gurnete i ovaj malj i da gurnete pogaču od glavu i da me zagrlite, oba, zagrlite me i da kažete, dedo ne damo te, samo tako. Sad smo što veselo se skoče.